saydırdıran. Şimdi sizden tabii ki 2 defa nakavt yaptılar. Burada göz ardı etmediler ve... Ja sam Marko Nikolić, zapratite Hona TV. Marko Nikolić, naš najbolji bokser. Dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Putem snova. Sa mnom je danas jedan pravi šampion, on je vatrogasac, ekonomista, ali ono po čemu ga najviše znamo, to je da je on predstavljao našu državu u boksu, on je državni prvak šestostruki, VBC šampion Mediterana, njegovo ime je Marko Nikolić. Marko, zdravo i dobro mi došao. Zdravo i hvala na pozivu. Marko, zašto boks, zašto mladi treba da se bave tim sportom? Pa eto, ja sam od malena kad sam krenuo u srednju školu, čisto zbog sebe, da se malo razvijem, da ojačam, počeo treniram boks i pre toga sam možda u osnovnoj školi nekih godinu i po dana, onako sa prestancima, u razmacima, išao na treninge. Moj stric, Svetomir Nikolić, on je stari jugoslovenski bokser, kod njega sam i počeo, te neke prve korake sam kod njega naučio. Inače, pored boksa, trenirao sam možda i košarku 2 godine, par meseci judo na fudbal i sve sam probao, ali eto, jednostavno boks me privukao. Inače, kada sam počeo trenirati boks, nikad mi nije bilo u planu da ću nekad se bavim tim, da boksujem, da imam svoju karijeru neku ili da pomislim da ću nekad boksovati za reprezentaciju, da predstavljam državu, da ću napraviti ime u tom boksu. To mi stvarno nikad nije palo na pamet na tom početku, ali jednostavno kako sam trenirao, imao sam dobrog trenera, to je pokojni moj prvi trener posle mog strica Branko Dimić Dimke, inače to je legenda jugoslovenskog boksa, nažalost preminuo je od raka 2018. godine. Sve što sam naučio u boksu i što znam, to je zahvaljujući njemu posle prvih tih nekih osnovnih koraka koje me je stric naučio. Jednostavno, 1. decembra sam počeo da treniram, odšao sam na trening, pamtim po tome, tada je onaj svetski dan protiv Side. 21. aprila, tad mi je bio prvi meč, 2006. godine. Jednostavno, video sam tokom treninga da mi ide lepo, da sam hrabar, da volim da se opustim u borbu, savladao sam taj strah sa samim sobom, što je bitno. Naravno, tremu imam, ali nemam strah da se plašim. Svako i treba da ima tremu, ako nema treme ili tog nekog pozitivnog straha, taj čovek je po meni onda lud i nije ni za sport, ni za neke te stvari gde treba ta trema da se dobije. Jel ti je dao ta trema i taj strah? Da li možda imaš i dan danas, recimo, po meč? Da, naravno, i dan danas imam. Znači, nemam strah da se plašim batenja, ali neku tu pozitivnu tremu. Na primjer, trema mene radi tako što na taj dan meča i to, mnogo puta idem u WC. Eto, to je ta neka trema, onako osjećam da mi se kuva u stomaku, da me nekako malo i taj jezak kroz telo prolazi i to, ali to je sve dok ne uđem u ring i dok taj prvi gong ne lupi i dok ne krene meč. Tako da eto, to je taj neki početak gde sam ja to počeo. Inače, šta je tu meni zanimljivo i šta pamtim, to što sam ja iz Raštana, moja srednja škola je bila na drugom kraju grada u Zemunu. Znači, sat i po vremena autobusom u jednom pravcu. I ja sam ujutru krenuo u pola 7 u školu, od 8 su časovi do 2, znači pola 4 budem kući, trenirao sam prvih možda 2 godine u Sinđeliću, to je u Šumicama, i Branko Dimić je prešao u Crvenu zvezdu, gde je bio i pre, sa njim prelazim i ja. Marakana mi je od kuće 45 minuta, može autobusom, tako da ja cignem u pola 4 kući, samo jedem na brzinu, uzem stvari, u 4 krećem na trening, od 5 do pola 7 je trening,
pola 8 budem kući, u 8 sam već u krevetu. Prepodne, pamtim, znači ujutru u pola 9 je trening, ja u pola 8 krenem, od pola 9 do 10 je bio trening, kući budem do 11 maksimum, pola 1 već krećem u školu, časovi su od 2 do 8, 9:20, pola 10 ja budem kući odmah u krevetu. Tako da eto, po tome pamtim i mislim da me to je naučilo taj teži put na početku da istrajem u tome. I isto što je zanimljivo svega toga što u toj srednjoj školi samo je razredna moja Branka Vujić i moj profesor srpskog Boban Dodić, sa njima sam i danas u kontaktu i to su mnogo dobri ljudi, inače razredna Branka je u penziji, profesor je dalje tamo i jedan od boljih profesora, što bi se rekao, i kako da njega se izrazim, znači ima on je profesor srpskog jezika i književnosti i njega cenim po tome što on stvarno uči decu da je pored srpskog jezika uči i srpsku istoriju. On je to nekako povezao i tako da on decu usmerava. Oni su mi bili uz mene uvek i oni su jedini znali da se ja bavim boksom. Do 4. godine niko u razredu drugarica nije znao. Već posle kad je počelo po onom žurnalu da malo češće izlaze slike, natpisi i tome, oni su videli Marko Nikolić prvog države u boksu. Njima ništa nije bilo jasno. Nisi se pohvalio? Nema, ja nikome stvarno nisam pričao. Drugo, ja dođem u školu sa masnicom, pošto tada u početku masnica dok se navikne koža to traje po mesec i po dana. Sada kako god masnicu dobijem to za 2 dana prođe kao da ništa nije bilo. Ja sam uvijek od neki izgovor tražio lakat na fudbalu, na košarci, nešto izmišljao, tako da samo razredna i profesor Boban su znali da se ja bavim boksom, tako da sa profesorom Bobanom se vrlo često viđam i dan danas, uvek u njega podršku imam u svakom smislu, tako eto, to su divni ljudi i ja bih pozdravio ovim putem. U malim godinama i na svakom početku to puno znači. Ali ti si trenirao različite sportove, kada si došao u boksa. Mene zanima šta tebi lično znači taj trening i zašto si se tu najviše zadržao? Pa taj trening uči čoveka da se, mislim, boks ko boks, to što kažu boks premenite više na taj boks uči čoveka da se poštuju pravila, na primjer da to nije ulica, to nije tuča. Moj pokojni trener je rekao boks je ruča tuča s pravilima, što i jeste tako. Znači tu pravila moraju da imaju i pravila se poštuju. Kada sudija kaže stop, nema udarca iza glave, nema udarca ispod pojasa, nema udarca dok je protivnik na podu, tako da po meni boks je pravi sport zato što se poštuje, uči čoveka da poštuje pravila i da bude istrajan, da bude predan tome, jer boks mnogo zahteva, po nekih svetskim istraživanjima ima da je boks i najteži sport na svetu. Ja stvarno mislim da to jeste tako, inače da su povrede velike, posljedice mogu budu velike, tu je glavna meta je glava. U svim drugim sportovima, na primjer taj MMA, judo, karate, svaki sport ja poštujem i cenim i nijedan sport ne omalovažavam, ali tu uvek može i na drugim mestima da više povreda bude, a uglavnom u boksu je glavna meta je glava. Tako da po tome je boks najopasniji sport. Je li više bole udarci u boksu ili udarci u životu? Pa iskreno, mene udarci u boksu više ne bole. Da sam navikao ili oguglao, više nekoga boli kad gleda sa strane nego mene u ringu, da možda zbog tog adrenalina koji mene radi, ne mene nego svakog boksera radi to dok boksuje, dok je u toj borbi, tako da više mislim da boli čoveka sa strane koji gleda nego onoga koji se nalazi u ringu. A životni udarci, kako to podnosiš? Ja sam mislim, pored tog boksa naučio sam da sve trpim, tako da eto, ja se trudim stvarno da i kad nešto nije kako treba, kad nešto ne ide, ja uvek samo se osnovim na to da kažem onaj gore, to rekao tako mora da bude i tako da prihvatim. Umeš da prihvatiš to? Umem da prihvatim i to je to. Mislim, meni je najbitnije što ja sa svojom suprugom pričam da najbitnije u svemu tome je da nismo gladni, da nismo žedni, da su deca zdrava i da su mi zdravi i sve van toga je luksuz. Što i jeste tako. Ti si predstavljao, imao si tu čast da predstavljaš državu na takmičenjima. Kako je izgledao taj tvoj prvi meč kada si bio ispred Srbije i kako si to ti u sebi doživeo? Pa
Prvi put sam, ja mislim, kao junior za juniorsku reprezentaciju Srbije. Sad, prvi meč tačno kada sam za reprezentaciju boksa protiv koga ne znam, ne mogu da tačno da se setim, ali to je bilo u juniorskoj reprezentaciji. Inače, bio sam na 2 kvalifikaciona turnira za olimpijske igre, bio sam na, ja mislim, 2 svetska takmičenja i 2 evropska takmičenja. Dosta sam propustio tih mečeva, tih takmičenja zbog nekih povreda koje su deo tog sporta, ali uvek kad god sam sa ponosom sam predstavljao Srbiju i sa ponosom ja sam bio ponosan na sebe što sam eto od toliko boksera u državi, baš taj koji u toj kategoriji je najbolji i koji ima tu zaslugu da bude član reprezentacije. Znamo da si i veliki humanitarac. Da li bi ti sam voleo da podeliš sa nama neke od humanitarnih projekata na koje si ti najviše ponosan? Pa evo ovako, što se ovog humanitarnog rada tiče, ja s tim ne želim da sebe stavljam u prvi plan, niti da se hvalim da sam ja taj. Jednostavno, pored tog boksa, ja mislim da sam izgradio neku ime kod ljudi i mnogo ljudi poznajem i mnogo ljudi mene zna i ceni i poštuje i tako da je meni vrlo lako, danas je sve dostupno putem tih društvenih mreža, da ljudi vide da o čemu se radi, dosta ljudi i prati te stvari, tako da meni je vrlo lako i ništa mi nije teško da samo to pokrenem. Znači, meni samo treba da pokrenem nešto i stvarno dosta ljudi se javi, dosta ljudi učestvuje. Moj trener i menadžer je Luka Popović, inače on je prvi čovek profesionalnog boksa u Srbiji, tako da kad god boksujemo, kad god pravimo neku profesionalnu reviju u Srbiji, Srpska profesionalna boksna federacija na čelu sa Lukom Popovićem i njegovom sestrom Lenom Popović, mi organizujemo humanitarnu akciju uvek za decu koja bole od raka, jer ja, eto, da kažem, sarađujem, to je udruženje uvek sa decom, oni se brinu za toj deci sa onkologije koji se nalaze u Pasterovoj i oni dođu, kutije, čovek koji je na najavi za meč, on putem mikrofona obavesti da je humanitarna akcija u pitanju, će proći kutije, da svako koliko je mogućnosti može da ostavi prilog, znači to nije bitno da li 100 dinara ili 100 evra, bitno je koliko ko može da da, tako da uvek se skupi neka lepa cifra novca na tim mečevima i to. Svakog decembra, otprilike, pred Novu godinu, ja putem društvenih mreža objavim da za novogodišnje paketiće za decu sa onkologije, tako da otprilike ja svake godine samo 4000 evra skupim od ljudi koji mi se javi i koji me znaju i koji me ne znaju preko Western Uniona na računu ili meni ili njima uplate, tako da i to se skupi za njih lepo. Ono što ste me pitali za, da kažem, koji sam najponosniji neku humanitarnu akciju, to je možda, ona je bila prošle godine ili ove godine, kad je to bilo za ove godine posle Božića za ova 2 dečaka iz Gotovuše, Štrpce, sa Kosova i Metohije, koji su ranjena za Banje Veče, da, Miloš i Stefanica od Albanca. Mi smo to za 2 dana organizovali, ja i drugar, u jednoj kafani i eto, pozvali, ja sam stvarno dosta pevača, dosta javnih ličnosti, poznam dobar svima, pozvao sam im da dođu, da budu gosti, znači od večeras od 6 do sutradan do 11 kafana se napunila, nije bilo više mesta. I tako da, zahvalio bi se i svim muzičarima koji su došli tada, dosta poznatih pevača je došlo koje sam pozvao, otpevali smo po par pesama, ali bitno da se pojavili i to, tu se skupilo oko 10-11 hiljada evra plus garderobe neke, eto to su im predali tamo u znak zahvalnosti da ljudi sa ove strane misle na njih, da oni nisu sami, da imaju podršku od nas, iako to dole kako je, tako je, nema predaje i mora se da se bori. Potrebno je samo malo dobre volje. Malo pažnje. Šta je van ringa, šta je ono što ume da te jako iznervira i sa čim ne možeš da se pomiriš da postoji u ljudima? Pa to je možda danas ove nenormalne stvari što su postale normalne, a normalne koje su stvari, one su postale nenormalne. Eto. Daje se na značaj tim nekim ružnim stvarima, ti reality, ti cirkusi i to da deca uče. Mislim, naravno, ne treba, svako ima pravo da će da gleda ili neće, ali jednostavno to se nameće ljudima da gledaju i to je to možda što mene to najviše možda iznervira, tako baš zbog te dece i svega toga, da decu uče da biraju koji će oni pol da budu, da mogu da promene, to je jednostavno nešto
što mene boli, što i ne mene, nego mislim sve normalne ljude u ovoj državi. Drugo, isto možda šta je nešto što me nervira, šta me ne prihvatam, to je isto da je to dete danas, ono može da pozove, da prijavi roditelja, da roditelj u policiji dobije kaznu, što je svoje dete vaspitala tako, a svi znamo kako je pre bilo i to vaspitanje i kakvi su drugačije deca bila pre nego danas. Šta bi ti kao roditelj voleo, znamo da si ti postao roditelj i zanima me šta je to najvrednije što bi ti voleo njima da preneseš i da oni to nose u sebi kao ljudi? Pa pre svega da budu dobri ljudi, da budu pošteni, da nikoga ne varaju, da naravno da ne kradu, da ne lažu, da se kad porastu da ako mogu da budu sportisti, naravno to bi najviše voleo, ali pored toga i naravno da završe škole, da budu obrazovani i da što više dece imaju i da budu porodični. Bi im preporučio, podržao ako bi odlučio da se bave boksom? Pa kojim god sportom da odluče, ja ću podržati za svaki sport. Tako da po meni, eto, meni nije bitno da to bude boks, bitno je samo da se bave sportom, kao što se i bave. Evo, stariji sin, on ima 7 godina, on trenira judo već godinu dana, 2 u judo klubu Vinča, preko leta svaka 2 meseca mu je obavezno plivanje, prošle godine učio pliva, ovaj mlađi, on ima 5 godina, on ide u školicu sporta, tako da ta školica sporta je pri judo klubu Vinča, tako da šta god da nastavi, ja ću ih podržati. Inače, po mene taj judo za tu malu decu je vrlo, vrlo dobar sport, jer ih on uči nekoj toj kulturi, tim kodeksima ponašanja, tako da, eto, po meni je stvarno judo za taj početak, ako naravno posle ne odluče da idu tu, možda pravi sport za decu, taj početni. Profesionalnom boksu sigurno da postoje stvari sa kojima si se susretao koje su ti iznenadile. Da li bi podelio neko od tih sa nama, šta je to što mi ne vidimo kada posmatramo boks meč, šta je to što se ne vidi van ringa? Pa, znate kako, dosta u boksu ima i boksera koji nisu bokseri, koji pokušavaju, koji imaju dobre sponzore, koji imaju para i koji pokušavaju na foru da budu šampioni i da imaju, na primjer, neke, da kažem, plaćene protivnike, što to dosta danas ima, da se izgubi za novac. Ja sam imao jedan poziv, isto tako, dobra cifra je bila u pitanju da idem da izgubim meče za pare sa nekim prosečnim bokserom. Naravno, to nismo prihvatili. Moj trener Luka Popović, kada su ga zvali za to, i to su ga 3-4 puta otac od tog boksera ga je zvao, neću da ga imenujem, više puta sam ga imenovao, tako da ne bude da mu dajem na značaju. On mu je rekao, u Nemačkoj treba bude meč, on mu je rekao, Marko će doći za džabe da boksuje, ali da meč bude pošten, ne morate plaćati ništa. Oni naravno nisu prihvatili, nudili su dobre pare da ja dođem na dogovor da izgubim meč. Tako da, eto, dosta tih stvari ima tu i dosta ima u tom profesionalnom boksu nekih titula s nekim imenima, nekim izmišljenim i onda postaneš kao svetski prvak, a u toj kategoriji 2 boksera kog si ti pozvao da boksaš. U profesionalnom boksu zna se da postoje samo 4 prave federacije, to su VBC, VBA, VBO i IBF. Tako da to, svaka titula kod njih je prava i inače sve ovo ostalo je izmišljeno. Kakav si privatno? Da li si češće veseo, da li možeš da se opustiš, šta voliš da radiš za svoju dušu? Ne, pa naravno, ja ne želim ništa što sam prošao u životu, mislim da ja sam prošao i sport, i odricanja, i kafanu, i lude noći do jutra, i sve živo, tako da nemam za čim da žalim, da sam nešto propustio kroz život, možda bi žalio sada da sam se 100%, na primjer, dao tom boksu, ja sam sve ovo propustio, možda bi me neko ludilo uvatilo u 50 godina, kao mnoge, pa da me tad uvati pubertet, tako da bitno je, znam da do toga neće doći, jer sam sve prošao to kad je bilo vreme da to prolazim. Sve šta treba se prođe. Tako da, eto, što se tiče ovako, naravno, volim da izađem i dan danas, to je vrlo, mnogo manje nego ranije. Voliš više kafanu ili klubove? Iskreno više volim kafanu.
više volim kafanu. Ima neka pesma koja je nezaobilazna u tvom repertoaru? Pa eto, ja otkad sam dobio sina, stariji sin mi se zove Vuk i ima ona pesma od Mileta Kitića, Vuk sam odjak, tako da to volim najviše zbog njega, tako da i otkad sam rodio, kad god izađem, kad je prilika za neku pesmu, tako da ja uvek, mislim, svi znaju ti pevači, koji sam dobro, svi znaju koja je ta pesma, tako da eto, otprilike to je to nešto, da kažem, inače sa ženom isto volimo da odemo na ručak, volimo da proštamo sa decom, naravno sa decom do igronice, gledamo sada kako je vreme to, od kad su deca došla, da više se upravljamo i udovoljavamo deci nego nama. Evo, sad smo skoro bili na moru pre mesec dana, sve smo udovoljavali deci, znači išli smo akvapark, pa onda igronica, pa onda na plažu sa njima, gde se njima svidi, tako da sve smo prema njima upravili, da njima upotpunimo to neko zadovoljstvo, da pamte, ako mogu, to leto, da vide da je to prema njima sve njima udovoljeno i za njih da je to. Ili si uspeo ti da zadržiš svoje dete unutar sebe? Da li umeš da se raduješ, recimo, u životu, isto kao i kako Ne, deca umeju? da, naravno, mislim, eto, ja svakoj sitnici se radujem i to, ali eto, ja kažem, ja se neću opet radujem samo to što smo zdravi i nismo gladni, nismo žedni, to mi je najbitnije. Mislim, nekada kao mlađi, naravno, mnogo sam više želao, mnogo više tih gluposti su mi bili pameti, jer eto, kako sam, da kažem, sad ostario, malo sazreo, vidim da je ovo prvo najbitnije, pa sve ostalo. I mislim da će to svako kad tad shvatiti od ovih mlađih, kojima je, na primjer, sad bitnije samo da voze dobra kola, da imaju para, da što više para troše u kafani, na splavu, ne znam ni ja gde, tako sam možda ja razmišljao kao mlađi, mislim, sigurno tako, ali eto, kako vreme dolazi, kad dođu deca, znači, najbitnije je prvo da smo zdravi, da nismo gladni, da nismo žedni, pa sve onda ostalo. Kakav si kao suprug? Što misliš, da li tvoja supruga mogla da kaže za tebe? Pa ona može da kaže da ona ima 4 dece. A da ima 3 sina i ćerku. Najstariji sam ja, pa Vuk, pa Luka i ćerka najmlađa, to je naše kuće Mateza Lora. Tako da ona se o svima nama brine, ona je nama tu uglavnom u kući, ona se sluša. Znači, ne žene nema? Ne, ona stvarno veliku podršku od nje imam. I ja se isto trudim oko deca, ali naravno, ona je prva tu, jer više ona, da kažem, ih uči, usmerava nego ja. Ja sam tu, naravno, ona je blaža, ja sam strožiji, ali nema, oni stvarno su vaspitani i dobri i slušaju i mene nju. Eto, baš juče smo išli, ja često sa njima idem i autobusom da se provozam, tako do grada da ih učim, da ne budu samo za kola vezani i kad uđu u autobus da ne znaju šta je to. I juče sedimo onako kako su 2 sedišta, njih dvojica sede i sedim i ja i neka starija žena je ušla i ja ustajem i ona žena kaže ne treba sediti pred cijelkom, rekao, samo vi sedite, rekao, oni mene ne čuju, rekao, ja sam ustao s toga da dam primjer njima, zato što znam da će mi pitati posle što sam ustao. I stvarno, kad smo došli do autobusa, ovaj stariji sin, pošto njega se počeo tu da zanima, ona pita, što si ustao, onoj baki? Ja rekao, zato što je starija, zato što nju bole noge, zato što imala je i štab, rekao, ona je rekla da ja ostanem sedim pored vas, rekao, ja sam pustio nju, zato što ona je stara. I on želim tim da mu dam primjer, da on zna za sutradan, kada se desi u takvoj prilici, da sam ustane, da ne čeka da ga neko pita. I stvarno, to gleda stvarno tako, eto, video je, na primjer, idemo do prodavnice ulicom, sad sam, koga zna, koga ne zna, kaže, dobar dan, kad prođe. Jer je čuo kako se javljamo komšijima i to. Deca će možda zaboraviti ono što ste im rekli, ali ono što ste uradili neće. Tako je, tako da sam, eto, taj neki primer pokušavamo da im damo, isto, i stvarno supruga, ona oko njih, što se toga tiče, znači, ona je baš ih uči onako svim i lepim i pametnim i normalnim stvarima, tako da ja sam stvarno prezadovoljan. U kućnim poslovima ili pomažete? Pa sad ću vam ja reći nešto, mene, pa da, ako neko briše prozore, prašinu i sisava, to sam i presudove, to sam ja. Ali majke mi, meni je samo žao što ja ne znam da kuvam i da spremam. To mi je najviše žao, to bi volao da znam, ona je stvarno... To vam je sledeći cilj. Ona je, pa mislim da je kasno, 3-4 godine, sad ne mogu... Nije, nikad nije kasno. Ona je stvarno za to spremanje
doktor. Znači, ja ne znam, meni je lepše 5 puta onda da mi spremi nego u najbolji restoran da odem. Ja tačno znam kako ja jedem, a ovo što sam rekao malo pre, ja to stvarno radim jer mene to nekako, da pored tog boksa sam malo ono napet i brz to postoje i ovo mene nekako smiri. Mnogo drugara se meni smeje za to jer niko od njih nije pala pamet da usaju u kuću, i pored toga meni to nije teško. Pa nek probaju, Opet sam tu da pomognem njoj, a meni stvarno to lepo i mene to nekako smiri i uživam u tome kad to radim. Možemo kažemo, mog gosta opušta spremanje kuće. Da. I sad će svi da kaže, pa ovo moram da čujem. Stvarno je to tako i svi moji drugari to znaju. Marko, ti si i vatrogasac? Da, u vatrogasnoj brigadi sam od 2011. godine. Još uvek si tamo? Da, još uvek, pa plan do penzije, ako Bog da. Do penzije? Da, tata mi je isto bio vatrogasac, on je otišao u penziju. I tu ti se susretao sigurno, naravno, sa velikim izazovima i na poslu i profesionalnom boksu. Da li si imao nekada misli sa sobom ili osjećaj da više nemaš snage ili da si ipak poželeo da odustaneš, da te nešto mučilo? Kako prevazilaziš te teške trenutke u životu? Pa nisam, evo, ja stvarno to, ja sve što radim, ja sve do kraja uvek idem dok ne mogu. Da sam to naučio možda na treninzima u boksu i to ja stvarno šta god da radim, ja sve do kraja, evo, mi planiramo da idemo ja i 2 drugara pod Ostrog biciklama, baš za ovu decu koje bolu od raka, da tim putem podstaknemo ljude da im probudimo svest o toj deci, da te firme i nešto to, da mi se jave, da uplate novac, već sam ja prikupio neke pare za njih, da apelujemo za SMS za njih da se pošalje, tako da ja sam rekao za to, nije lako stvarno ići do biciklu voziti 550 km, nama je plan za nekih 5 dana da stignemo, ali ja sam rekao, ako nas noge izdaju na bicikli, znači ima da guram biciklu uz put, pa pešaka, da stignem moram. Dok ne padnem, ja nestajem. Tako da, eto, ja sam navikao to sve do kraja i maksimum da dam uvek od sebe, tako da, jednostavno, takav sam, to mi je ušlo u krvi, to sad ne može da mi se promeni. Ovo bi mogli da izdvojimo, da kažemo i kao životnu parolu i životni moto. To jeste, otprilike. Kojeg se najdragocenijeg saveta sećaš? Koji će ti ostati onako, da li od trenera možda ili od roditelja? Koji ti je ostao onako kao uvek ti daje krila? Pa eto, to je možda što ja želim za svoju decu, to je moj otac je radnik, on je dete sa sela, što bi se rekao, i vredan čovek, tako da to je najbitnije da budemo dobri ljudi, da ne budemo prevaranti i da budemo domaćini i porodični ljudi. Tako da to je nešto što bi ja volao i moje deca da to ne muđu u glavu i da se toga drže. Sjajno, sjajno. Marko, hvala ti puno na današnjem razgovoru. Puno smo lepog i poučnog toga rekli. Želimo ti puno uspeha kako na privatnom, tako i u profesionalnoj karijeri. Hvala ti. Hvala vam. Dragi gledalci, verujem da ste danas imali prilike da čujete dosta mudrih saveta od našeg profesionalnog sportiste. Do sledeće nedelje. Doviđenja.